Poštovanje, programeri i programerke, ako ste još uvijek sa mnom u ovoj puzzle game, ajmo da nastavimo dalje, znamo da smo napravili ove levele, da možemo da klikćemo i ajmo da dodamo same klikove na ove slike da možemo da im menjamo mesta. Vratit ću se u main.js, ovo je moja start game function, gde smo napravili drugu function koja je napravila da možemo da klikćemo na same linkove, i ajmo dole da napravimo jedan novi komentar šta ćemo da radimo dalje. Ajmo da kažemo set clicks on all slices. Ajmo da napravimo, to jest pozovemo tu function, ajmo da kažemo add clicks to slices. Mi nemamo tu function, ajmo da napravimo function add clicks to slices. I ova function zaista neće biti teška, pošto sve što treba da uradimo je da selektujemo, ajmo da kažemo sve ove slice-ove, kazat ćemo all slices. Imamo da kažemo document, query selector all. I ajmo sada našu poznatu sintaksu, nešto što ima klasu, koje u sebi ima, pa kažemo image holder. Odlično. Sada je tu selektovano svaka naša slika, to jest svaki naši div koji je obmotan oko slike. Ajmo onda da lupujemo jedan for off loop, da lupujemo i da kažemo da je ovo recimo slice od svih all slices i da svakom tom slice-u, to jest našem divu, dodamo add event listener i kažemo klik i svaki klik neka poziva neku function, ajmo da kažemo select me. Mi nemamo naravno tu function, ajmo da napravimo function select me. I ajmo odmah da testiramo da li radi ova naša function, uzet ćemo na što smo kliknuli, a to je taj div, i ajmo da mu damo neki style.border, da je recimo jednaka 2 piksela solid, da kažemo green. Ajmo da testiramo to. Kliknut ću ovde, imamo zelenu boju, ovde imamo zelenu boju, sjajno. Sada je logično da kada smo kliknuli na dva diva, da im zamenimo mesta. Međutim, otkud mi znamo da smo kliknuli na dva diva, te ajmo da rešimo taj problem, ajmo na vrhu naše koda, recimo da stavimo neku variablu, kazat ću let two slices, da je jednako prazan array, a unutar naše function select me, čim kliknem, ja ću pušovati u taj two slices, kazat ću push, upravo taj div na koji sam kliknuo, a to je this. Sada mogu da testiram ako je taj array koji smo napravili, two slices, ako je njegov length tačno jednak 2, ja sad ovdje imam da stavim komentar, kazat ću get order of clicks. Jer mi zapravo želimo da vidimo flex order samog diva na koji smo kliknuli. Ajmo da kažemo let order first, misleći na prvi div koji je njegov order, ajmo da tražimo od samog windowa, ajmo da tražimo get computed style i uzet ću prvi div, a on se nalazi na two slices, nultoj poziciji, i tražit ću property, kazat ću get property value i uzet ću order. Kopirat ću ovo, pa ću pastovati i kazat ću order second, naravno. Da uzmemo to isto od ovog drugog diva. Ajmo da testiramo to. Ajmo da kažemo ovdje console.log i kažemo order first, zarez, order second. Ajmo da testiramo. Vratit ću se, otvorit ću konzolu i ajmo da kliknemo ovdje i ovdje. Imamo 1 i 2, tačno. Ovo je order 1, ovo je order 2. Ajmo da refrešujemo još jednom. Kliknemo sada opet gore, ovdje, ovdje, sad imamo opet 1 i 2. Sjajno, ajmo sada da im zamenimo mesta, ja ću ugasiti ovo, ajmo da im zamenimo mesta, to neće biti teško, umjesto konzole, ajmo da stavimo komentar, reorder, i da kažemo two slices, uzet ću naš prvi div, i stavit ću mu da mu je style.order jednako order second. Order od ovog drugog diva.
i naravno obrnut ću sve to, kazat ću tu slices 1.style.order je jednako order first. Ajmo da testiramo. Save, vratit ću se, kliknut ću ovde, pa kliknut ću ovde i mjesta su zamenjena. Sjajno. Ajmo da im sklonimo border, zaista nema potrebe više da imaju border kad su zamenjeni. To ćemo uraditi tako što ćemo reći two slices na nultoj poziciji, tačka style, tačka border je jednaka none. I sve to isto za ovaj drugi, two slices 1, tačka style, tačka border jednako je none. Ok, da bi mogli da kliknemo na neka nova dva diva da im zamenimo mesta, ovaj two slices mora biti ponovo prazan, pošto konstantno merimo da je njegov length 2. Te ajmo da ga resetujemo, ajde ja ću staviti ovdje komentar, reset, i jednostavno isprazniti array, tako što ću reći two slices.length, neka je jednaka 0. Odlično, ajmo da probamo da rešimo naš prvi level, vratit ću se. Ajmo da ovog stavimo ovde, ovog stavimo ovde i naš level je gotov. Ajmo da damo neku naznaku korisniku da je level gotov. To ćemo najbolje uraditi. A da vidimo, pre svega, da vidimo da li radi naš drugi level. Ajmo da probamo ove da pomeramo. Sjajno, sve funkcioniše baš kako treba. Super. Vratimo se u main.js i kada resetujemo ovaj two slices, ajmo da pozovemo neku function check is complete. Da vidimo da li je gotov ovaj level. Ajmo da napravimo tu function. Kazat ću function. Podići ću ovo gore malo. Check is complete. Ova function mora da zna za koji level proveravamo da li je gotov. Te ajmo da napravimo na vrhu našeg koda novu jednu globalnu varijablu. Ja ću nazvati recimo current div je jednako pa recimo level 1. Ajmo da upotrebimo tu varijablu, kazat ću let all slices, ovoga puta neka bude od current diva, mada je to samo string, upravo ćemo to da prepravimo, kazat ćemo query selector all, nešto što ima klasu koja u sebi ima image holder. Naravno ovo neće raditi pošto je current div varijabla, samo naš string, da vam pokažem, samo naš string level 1, međutim, mi možemo da uzmemo, recimo, let current div, neka je jednako document.queryselector, nešto što ima klasu level 1. Ili zapravo, možda je bolje da ovdje kažemo gore current view, ajmo da promenimo malo, recimo, ajmo da kažemo ovdje current view, da znamo o kom levelu se radi, a ovdje onda promenimo da ne moramo da kažemo ovako level 1, već dodamo plus current view. Sada je current div upravo div sa level 1 i mi upravo od tog diva tražimo sve slajsove. Sljedeće što treba da uradimo jeste da kažemo JavaScriptu koji je tačan poredak ordera svih ovih divova. Ajmo da kažemo let correct order je jednako. I sad u ovom areju ja bi trebalo da kažem 1, 2, 3, 4, zapravo onoliko koliko ima ovih slajsova. Kako to znam? Pa prvi level vidim da ima 4 i to ima slajs 1, 2, 3, znači ovo je order 1, 2 i 3. Međutim, već za drugi level ja imam više slajsova, pa je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, tako da moram ovdje nekako dinamično to da uradim. Ja ću ostaviti prazan ovaj correct order i jednostavno napraviti jedan for loop, uzeti indeks, jer indeks je ono što me interesuje, uzet ću all slices, all slices su baš od tog levela, i jednostavno kazat ću current order, ajmo da kažemo current order, to jest correct order, pardon, tačka push i plus 1. Zato što tamo imamo order 1, 2 i 3, nemamo 0, 1, 2 i 3. Dobro, sada je ovaj array tačno 1, 2, 3, 4, onoliko koliko zapravo jeste level ima slajsova. Ajmo da nastavimo dalje i da napravimo sada kakav je trenutan order. Kazat ćemo current order. Neka i to jedan prazan array. I sada ako uspem da dobijem koji je trenutni poredak,
mogu da uporedim s ovim pravim poretkom kojim treba da bude. Tako da ću napraviti još jedan for loop, kazat ću all slices, neka ovo bude taj slice, i u sam current order pušovat ću window.getComputedStyle od samog slice-a i daj mi njegov property getPropertyValue, naravno order. Sada prolazimo znači kroz svaki ovaj slice, uzimamo mu koji je order i pušujemo u current order. Ajmo da uporedimo ova dva diva, ja ću samo skloniti ovu liniju. Ajmo da uporedimo i da kažemo jednu if statement. Ajmo da uporedimo current order, ali ajmo da ga prebacimo u string, lakše je uporediti. Da li je to jednako sa correct orderom? Naravno, tu string. Ako je ovo tačno, znači završili smo taj level, sve na svom mestu. Te ajmo da kažemo let active link je document tačka query selector, nešto što ima klasu, ajmo da kažemo, active. Šta hoću ovime da kažem? Otkud mi znamo koji je kliknut bio onaj link? Da vam pokažem na šta mislim. Otkud znam koji je bio kliknut ovaj link? Dajmo za početak, mi znamo da počinjemo sa levelom 1, tako da je ovo link koji treba da ima klasu active. Ajmo da stavimo class active. Ok, se vratimo u main.js, ajmo da tom linku kažemo activeLink.classList.add, dodat ćemo mu klasu, recimo finished. Mi nemamo tu klasu, ajmo da dodamo klasu na dnu, class finished. Ajmo samo da kažemo color gold, a da samom našem ovom current divu, to je div koji je wrapper celog našeg levela, ajmo da njemu recimo stavimo div.style.border je jednako 5 piksela, solid green, vi stilizujte kako god želite. Ajmo da stavimo još malo, kazat ću current div.style, mada sam mogu i da dodam klasu, ali nema veze, kazat ću box shadow, neka je jednako 0, 0, 16 piksela green. Ok, ajmo da testiramo ovo. Vratit ću se. Ajmo da rešimo prvi level. Ovo ide dole. Ovo ide ovde. I evo, rešili smo ovaj prvi level. Ne znam zašto naša ova klasa active. Ajmo da inspektujemo. Nemamo onu finished class. Finished. Da vidimo. Finished class. Zašto nema? Klasa finished. Ovde fali slovo. Ok. Ajmo sada da probamo. Još jednom. Refresh. A imamo već rešenu igricu. Ajmo da ovo samo spustimo dole. I evo ga, level 1 je gotov. Možemo preći na level 2. Ajmo da probamo da rešimo ovaj level 2. I vidimo da nismo dobili zelenu boju. Ajmo da kažemo inspect. Naš div klase level 2. Nema border, solid green. Ajmo da vidimo šta se dešava. I to je iz razloga što stalno ova naša check is complete function stalno proverava current view, a naš current view, da se podsjetimo, je uvek level 1. Moramo da nađemo mehanizam kada da menjamo ovaj current view u level 2. Ja mislim da to treba da se desi kada kliknemo recimo na level 2, tada da se i promeni current view. Ajmo da to rešimo, da vidimo kako. Ovo je function koja se bavi onim linkovima gore. I vrlo zanimljivo, ovdje već imamo current view variablu koja uzima this.get attribute data level, tu će pisati level 1 ili level 2, možda je samo ok da skinemo ovaj let i onda se to misli na ovu gore variablu, ali ajmo i da zamenimo kada kliknemo na taj neki link da on dobije klasu active, a svi ostali da izgube onu svoju klasu active. Kazat ću jedan for off loop. Recimo my link od header nav linkova za svaki od onih gore linkova, uzmi my link i skini klasu, kazat ću class list.remove
Ups. Class u active. A baš taj na koji sam kliknuo, kazat ću this, tačka, class list, tačka, add, active. Ok, ajmo da probamo sad da li smo rešili, pošto smo postavili aktivnu ovu klasu, a pre svega, pošto smo current view, našoj globalnoj varijabli, postavili da zna da li je to, samo da vas podsjetim, level 1, level 2, level 3, tako će naša function koja proverava, a to je check is complete, u svojoj varijabli current div selektovati baš taj div koji je level. Pa onda uraditi celu svoju logiku. Ajmo da testiramo to. Vratit ću, sačuvat ću sve. Vratiti se, ugasiti ovo. Ajmo da probamo da zamenimo ove dve. Radi, sjajno, level radi. Idemo level 2. I evo sada radi i naš level 2. Kada se vratimo na level 1, vidimo da je dalje rešen. Level 2 je dalje rešen. Sada možemo da rešimo level 3. Također će sve raditi, proverite vi. Možete da stavite neki hover statement. Kad god pređemo mišem preko ovog nekog slajsa, neki imamo opet neki drugi border, recimo žut. A onda kasnije dodajte i vi sami level 4, level 5, zapravo levela koliko god želite. Nadam se da ste sve ovo razumeli. Ako ne, pređite ponovo, jer zaista ćemo vam služiti. Kada budete pravili nešto vaše, da napravite jednu automatizovanu radnju, a ne da se ponavljate iznova i iznova. Toliko od mene, vidimo se u nekom narednom času. Ćao!